I pozdrav ljudi moji dobri, dobrodošli u novi video. Ako ste novi na kanalu, ne mrzim vas, ostavite subscribe. Ako želite da me zapratite na nekoj od društvenih mreža, svi linkovi se nalaze u opisu videa. Danas ću, za one koji ne znaju o igre i ovu igricu, da vam pokažem kako možete ovog džipa, recimo, voziti na svakoj mapi koja postoji, a mapa postoji koliko god hoćete. Ja se nalazim u ovom fludu ovde, pogledajte šta ga sve mapa ima. Ja sam u početku mislio da ću morati da kupujem vozila za svaku mapu. I onda sam skapirao, rekao, šta će se desiti ako stisnem space, ovo retain, to je kao da ga penzioniše valjda ili šta god. Ako sam loše preveo, izvinjavam se. U svakom slučaju, taj džip se kao i svi ovi, vidite, nalazi se u ovom track storage-u. E, ja ću sad da promenim mapu. Idemo na, recimo, video sam neku koju nisam mnogo istražio. Dakle, to je ova mapa. Evo, vidite koliko je ona istražena. Dakle, idemo na garažu. Našao sam neke stvari, ali ništa ovde nisam radio. Dakle, idemo na garažu. Kad uđem u garažu, ja taj auto neću imati u toj garaži, ali onda uđem u truck storage i pokupim taj auto i prebacim ga automatski iz garaže u garažu, što je fenomenalno. Ja, ne samo taj, nego svi ovi. Čak i oni automobili koji ne mogu da se voze na nekim mapama. Ovaj, recimo, kad sam bio u North Americi, kao, on nije dostupan u North Americi. Ja uđem u garažu i prebacim ga i on dostupa. Tako da ne može da se kupi direktno iz te garaže, ali iz garaže u garažu može da se prebacuje. Dakle, uđete u truck storage i svi automobili za koje ste kliknuli ovaj retain pre toga su u garaži. Ovaj video neće biti nešto preterano dugačak. Samo sam hteo to da vam pokažem. Evo, stavit ću ovde checkpoint, stavit ću ovde, probat ću da odem do ovog ovde prvog watchtowera. Čisto malo da se provozam, da izvidim ovu mapu, ali sam hteo vama da pokažem da možete i vi, ako hoćete da vozite više, jedan džip na svakoj mapi, pošto ja sam bio u fazonu, jebote, da li moguće mora kupujem džip za svaku mapu. Međutim, nije tako i mnogo sam srećan zbog toga i mnogo mi je drago, jer bi bilo malo bez veze da mora za svaku mapu da se kupuju vozila. Tako da, eto, sad znate vi ko igrate, naravno, nemoj neko da misli da ja sad prodajem toplu vodu, ovo sam rekao za one koji ne znaju, naravno da ne sumnjam da ima ljudi koji znaju kako se to radi, koji su to već uradili, tako da oni koji jesu, svaka im čast. Ja nisam znao kako se to radi i slučajno sam se zapitao, pa šta će se desiti ako kliknem ovaj retaining, gdje će da mi ode vozilo, i onda sam skapirao da mi to u stvari odlazi u moj storage, koji je negde zamišljen samo. Ok, još nije bila ovakva vožnja. Dakle, ovo je bukvalno po snegu. Pogledajte ovo, samo sneg. Dakle, nije dubok sneg, nema blato, nema ništa. Tako da, idemo malo da se vozamo. Ako stignem do onog prvog watchtowera, cilj ovog videa mi je i onako bio da vam pokažem, kako da prebacite vozila iz garaže u garažu. Za one koji nisu znali, ja nisam znao, slučajno sam skapirao, rekao, stisnuću ja, vrate, pa šta bude, baš me briga. Ispostavila se kao jako pametna ideja. I sva vozila mogu da se voze na svakoj mapi, tako da... Okej. Gde se sad nalazi ovaj? Okej, samo pravo ovim putem. Svaki put kad ja nešto radim, Leo tad nađe nešto da kopa negde, da čeprka, da kotrlja, da gura. Kad ja ne mogu da se jurim s njim. I onda ja moram ovako s vremena na vreme da ga skeniram. Da bi se on smirio. Ili dalje idemo istim putem, pravim. Nikakva greška, ništa nisam napravio. Ok, sad bi trebalo ovde skrenuti pun desni i voziti kroz šumu, što ću ja i da uradim u nekom trenutku. Samo da vidim gde su ove jele najtanje i najmanje. Evo ovde gore. Ok. Eno ga watchtower. Verovatno postoji neki okolni put. Ali, kad imaš ovakav džipić, ne treba ti nikakav lokalni put. Sve je ovde. Ok, sve puca.
ajde, ajde, ajde. Još malo da stignemo tamo da nam da neke mape, da, ne mape, nego neke zadatke. Kad se vozate po mapi onako, džipom, otkrivate sve zadatke i to je okej. Međutim, kad nađete ovako ovaj tower, onda vam ono otkrije brdo zadataka. Ja ovo pričam isključivo za one koji igraju. Oni koji samo gledaju, njih ta ideja verovatno ne zanima previše. Ajde, mali. Yeah, baby. Već sam rekao za one koji nisu čuli, pišite da li je bolji facecam. A, watch tower open, ok, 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 ok. Unlock number. Lepo. Dosta toga se otvorilo, tako da... Nije loše. Nije loše. Džipić je tu, toran je tu. Ok. Ljudi moji dobri, ovaj kratki video je bio cilj da vam pokažem kako možete prebacivati auta s mapa na mapu. Ako vam se svidio video, lupite like, share, subscribe. Ako nije, potrudit ću se da vam se neki drugi svidi. Ja vas pozdravljam puno, hvala vam na gledanju i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!